pre svega veliki pozdrav za sve prisutne, za vama deco, odraslima i svim građanima Pirota. Zaista mi je čast i zadovoljstvo da ispred Udruženja prijatelji dece ovako svečano otvaram Deću nedelju. Jer to nije obična nedelja u godini, a ova Deća nedelja će svakako biti posebna, jer su pripremljene brojne aktivnosti, radionice, kao i naš tradicionalni likovno-literarni konkurs. Ja vas pozivam da učestvujete u svim tim aktivnostima, jer je to važno i za vas da se upoznate sa dečjim pravima kroz sve te aktivnosti. Koja su to dečja prava? Pa, jedno od najvažnijih je pravo na život. Na ime, na slobodu, na porodicu. Možda neka od ovih prava zvuče onako kao da i nisu ništa posebno kada ih imamo. Ali sva ova prava i ona koja su propisana Konvencijom dječjih prava su važna da bi obezbedila da dete zaista raste i poraste do nekada. Što jeste slogan ovogodišnje dječje nedelje. Ali, nažalost, nekoj deci je potrebna i veća pomoć. Kao što je potrebna i Mihajlu, za koga organizujemo humanitarnu akciju. I sada, eto, koristim priliku da pozovem sve građane dobre volje i sve koji su u mogućnosti da pomognu Mihajlu. Da može i on da ozdravi, da poraste, odraste do neba. Jer to je jedan od ciljeva dečjih nedelja, da pomažemo jedni drugima i da budemo humani. I na kraju zaista imam potrebu da se zahvalim svima koji učestvuju u realizaciji dečje nedelje. Svim dobrim ljudima, vrednim, koji su izdvojili i svoju kreativnost, i volju i vreme, da se realizuju sve ove lepe aktivnosti za vas i da promovišu dečja prava. A jedan od njih je i naš gradonačelnik, jer on zaista iskreno i ceni i poštuje i voli Deću nedelju i vas. Evo, ja imam kontakte i sa ostalim lokalnim organizacijama, što nije u svim gradovima. A zašto vam ovo vola? Pa, zato što imam jedan zadatak za vas, za Deću. Da dobro naučite dečja prava u dečjoj nedelji, da ih upamtite i kad odrastete, postanete veliki, pa možda neko i gradonačelnik u sebi, da ne zaboravite na ta prava. I sada je već počela dečja nedelja i ja želim da protekne na radost svih vas i nas.